Други пут, после 2022. Години, у оквиру Божићне школе у гимназији се организује школа програмирања. Професор Ненад Костић и три његова асистента, иначе надарени гимназијалци Константин Јовићић, Огњан Стефановић и Немања Живковић, организовали су рад са децом у две старосне групе. Школа програмирања почела јуче, одржава се сваког дана осим викендом у 10 сати. До veliko interesovanje dolaze deca iz svih razreda osnovne škole, pa poneko čak i srednje škole, da radimo u dve grupe smo podeljeni. Ova mlađa deca koja su u mlađim razredima, s njima radimo neke osnove, baš početničke stvari koje su, na primjer, Scratch, programski jezik za početnike. Sad ćemo sa starijima da radimo u Pythonu, koji je malo napredniji, ali dobar za učenje za početak. Časovi se svakodnevno održavaju u učionicama za informatiku Pirotske gimnazije. Deca iz mlađe grupe savladavaju prve korake. Stariji žele da nauče nešto više. Ja sam Mati Antić, idem u školu Vuk Karadžić i idem u četvrti razred. Odlučio sam se za školu programiranja zato što mi je mnogo zanimljivo i kad porastem želim da budem programer. Zovem se Jana Jovanović i odabrala sam programiranje zato što volim da radim sa kompjuterima. Kući se uglavnom igraš ili nešto učiš, šta radiš? Pa igram se i učim. A kakvi su ovde asistenti, profesori, je li sve ovo interesantno? Odlični. Zovem se Slavoljub Đorđević, idem u osnovnu školu u Karadžić. I opredelio sam se za Božićnu školu programiranja zato što volim kompjutere i volim programiranje. Se kod kuće uglavnom igraš neke igrice ili sve ono, muzika, filmovi, kako koristiš? Ponekad igram igrice i volim da učim. Ja sam Jovan Mitrović i odabrao sam školu programiranja zato što nisam ljubitelj ostalih sportova, a volim programiranje. Ovde je asistent i profesor Kostić, kakvi su oni? Vrlo dobri. Ja sam Mihajlo Vidanović, došao sam u ovu školu po toga što hoću da igram igrice na školskim kompjuterima. Lep razlog, čak je tebi majka programer, da li je želja da jednog dana i ti možda ovladaš tom veštinom? Da, da. Školu programiranja u okviru Božićne škole 2022. organizuju Udruženje građana Dugmatika uz podršku Pirotske gimnazije.